ti se najviše sviđa kod nje? Pa, prvi put kad sam je video, kad je se šminkala, kad smo bili u karantinu, kad smo trebali da uđemo, tad sam je odmah... U šminkerici? Da, u šminkerici. Da, ona je bila tu pored mene. Ono, oduševio sam se odmah. I tu smo odmah možda 2-3 dana, tu mi je prilazila, pomagala mi, bio sam bolestan. I tu počeli smo odmah da se gledamo. Znao za to čoveku. A? Pa bio je bolestan, leže u krevetu, brate. Što mu ne bi dala lek? Naravno. I tako da sam malo... Zauzet nek crkne. Da. Samo što sad, kao vegan, kome god da da lek, svi će drugačije gledati. Šta mi se sviđa kod nje? Jede mleko. A iskreno sviđa mi se sve. Fizički. Fizički, da, i... Kao osoba. I kao osoba. Znaš šta je kako, sad polako se upoznajemo. Jako ima velike kvalitete, posjeduje... Petice. Petipo. Ne, slatka je, stvarno, Primirice slatka je. Teodora, ne griskaj nokte, što si ljubomorna? Tako da ne znam, mislim, rekao sam ti sve, sviđa mi se. Kad pogledaš u Sofiji na oči, da li sediš mirice, pošto i mirice ima isto plave oči. Nemam mi te pederske forme. Ja nemam plave oči. Da li sediš mirice, Nikola? Da. Plave oči, bolje nebo. Tako da, sve mi se sviđa. Sve. Sofija, sam očekivala nešto više da kaže, ili manje? Ne, baš, pa ovo je dovoljno. Dovoljno? Dovoljno, da. Jesam pogodio za broj? Malo, treba da se smanji. A, dobro. Hvala, idemo dalje. Pitanje za Sofiju. Sofija, što si promenila frizuru? Mnogo ti je lepo, to je Terza bio napravio. Ja sam ga pitala da li je nekad pravio pletenicu, kiku, kako god. On je rekao da nije i onda smo pokušavali, mislim, uspeli. On u Karođerici to radi, to igra živinu. Učio sam prošle godine, Gačić me učio kad je bila Baja Marinković ovde, pa kad sam imao problem s Milicom, sećaš se? Posle žurke, pa sam gledao i namestio sam joj. Da, pravio mi je pletenicu, ali raspala se nešto. Brzo. Da. Nije lepo zateko na kraju. Nije, nije. To mu je greška. A ne, ono kad smo spavali, pa... Da, da. Op, op. Ali dobro, nije loše se prepati. Ajde, čuva i Munju. Šta da ti kažem? Munjo, se zaljubio ovaj frizer? Kao pavijan. Znači, ovo je meni strašno. I frizer je postao. Ali da ti kažem, ovo mi je repriza prošle godine. Mi smo osuđivali njega. Isto se desila situacija sa Milicom od karantina. Oni su se u karantinu. Ja sam bio svedok prvog momenta kad su se pogledali Milica i on u hodniku u karantinu. I nastavili da se druže. I svi su, evo sad ću ti kažem, i svi su ih osuđivali da je to dogovoreno, da je namešteno. Ja sam ih prvi dva meseca sam pljuo po Milici, isto ko što pljujem sad i po Sofiji, pljujem po njenim postupcima. To mislim. Ja mislim da, mislim kako je krenulo, izgleda da će da me demantuju, ali ima tu još 100 stvari koje meni ne piju vodu, tako da ne možeš na onu karantinu da priđeš ti da pomađu. Ja imam svoje mišljenje. Tiše. Ja imam svoje mišljenje, ti imaš svoje mišljenje. Ne kažem da ide u pogrešnom smeru, vidim da se dopunjavaju, da se, ajde da kažem, poštuju, da on gleda samo nju, ona gleda samo njega. Ali to, evo sad si mi Zagolicu opet maštu, jebi ga, imam neku teoriju zavere, opet da je ona baš došla da mu pomogne u karantinu, baš direktno. Nisam u karantinu pomogla, nego ovde. Nije u karantinu ovde, brate. Gde ovde? Ovde dok je ležao. Dok smo ležao. Prvi dan. Prvi dan. A opet je rekla na jednom izlaganju da je ona pratila i da zna da je Milica sa Novog Beograda, je li tako? Nije, nisam ja to rekla, nijedno. Ti si sa Novog Beograda? Ja jesam, ali to je on rekao. Blok do bloka žive, da. Uglavnom, rekla si neku rečenicu, setit ću se da sad, da ne lupetam. Ja nisam pomenula devojku nijedno. Znala si za tu priču Milica i onda je, nemam ništa protiv, opet... Rekla da sam joj ja isto. Da, nisam ja. Vidjet ćemo, vreme će pokazati. Prošle godine sam bio osuđen što se tiče toga njega i Milice i nisam na kraju ispao u pravu. Ovaj put ću da prećutim, da pustim vreme da pokaže. Hvala. Pitanje za Anđelu. Anđela.